Dobroveče, pratite vremenski izveštaj, ja sam Lidija Kljajić. Na području Srbije danas je bilo oblačno, ali suvo. U najtoplijem delu dana živa u termometru dostigla je osmi podeljak na Celzijusovoj skali. Vazduh je bio nešto boljeg kvaliteta nego juče, ali ipak u popodnevnim satima u više mesta bile su blago povišene vrednosti zagađujućih PM10 i PM2,5 čestica. U Beogradu ujutru i pre podne oblačno i suvo. Od sredine dana očekuje se kiša. Najviša dnevna temperatura u glavnom gradu oko 10 stepeni. U danu pred nama ponovo više oblaka iznad Srbije. Biće kiše ponegde. Za 24 sata može pasti i više od 50 litara po kvadratnom metru. Tokom vikenda pravo zimsko vreme. Prve pahulje pašće i u nižim predelima. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Prijatno večer. Danas je bilo suvo i hladno. Lidija, kako se vreme očekuje do kraja nedelje? Milice, narednih dana ponovo više oblaka. Sutra će padati kiša, a za vikend prava zima. Pahulja će biti i u nižim predelima. Na severu i severoistoku Srbije sutra uglavnom suvo. U ostalim krajevima kiša, naročito posle podne. Za 24 sata pašće od 20 do 50 litara kiše po kvadratnom metru. Tokom noći na planinama će kiša preći u vlažan sneg. Ujutru u Vojvodini ponegde slab mraz, a tokom dana temperatura od 7 do 15 stepeni. U Beogradu prepodne suvo, od sredine dana se očekuje kiša. Najviša temperatura u glavnom gradu oko 10 stepeni. Posle serije Salogorija, Baba se češlja u emisiji Reč na reč, predstavnici stranaka o tome kako će se razvijeti Beograd u naredne 4 godine. A naš naredni dnevnik je u 23.10. Hvala na poverenju i prijatno večer.